Hoće s tobom da pričaj. Ajde. Ne. Kako, Leno? Ne, Leno. Ne. Kako? Ne. Aj, jako, da te čujem. Ajde. Leno. Kako, gau. Gau. Kako, ajde još, ajde. Gau. Gau. Ajde. To ti bre. Kako? Ne, ne, ne. Žali se nešto. Jes kada će da plače, ali no... Što? Ko te dilo? Ne. Ajde. Gau. Gau, Leno. Gau, gau. Gau. Kako Lena kaže? Gau, gau, Leno. Beži, Nina. Jer mi zaklani. Kako Lena? Gau. Gau. Ne, ne. Kako Lena? Ne, ne. Kako? Ne. Gau. Gau. Gau, gau. Gau, gau, pokise, pokise, pokise. Gau, gau, gau.